Poštovani gledaci, još jednom dobro jutro. Dobro jutro Srbiju. Evo, nakon dragocenih saveta doktora Nenadića, mi nastavljamo dalje. Uskoro ćete moći da vidite i na našim LED ekranima o čemu razgovaramo, odnosno kako izgleda naslovna strana, odnosno korica knjige o kojoj razgovaramo. Sa nama je u ovom trenutku gospodin Nenad Novak Stefanović, novinar i pisac. Govorimo o vašoj novoj knjizi koja se zove Srbija opisana kućama. Svaki primjerak kod sebe ima i gospodin Marić, pa evo da počne. Evo, Nenade, ti si objavio već knjigu, vodiš kroz ljubavnu istoriju Beograda, Beograd kroz ključaonicu 100 kuća. Ovde je u pitanju cela Srbija, Srbija opisana kućama. I Kruna me je pitala, kaže, daj da vidimo u koju kuću da se udam. Ovde su značajne kuće s tradicijom, ima, nisu svi propali iz te elite. Ima li neko čije deda, pradeda napravio kuću? Pa uglavnom su ti koji su naslednici velikih porodica, koliko sam ih ja upoznao, dosta skromni ljudi danas, da kažemo, nisu uspeli da postanu taj kuli. Ali čekaj, bilo je u 19. veku 3-4 generacije ministara, predsjednika vlade. Bilo je, ali ovde je onda došao jedan diskontinuitet sa komunizmom i onda ne znam kako bi se Kruna udala za nekog siromašnog. Ja sam dve kuće neki već pikirala, ne znam kome pripadaju. Čekaj, ti ne znaš ko... Ne znaš... Lica, hoćete vi kuću ili ćete čoveka? Ja bi kuću. A kuću, pa hoćete da se uselite, a ne udati se. Krunu uopšte mladoženja ne interesuje. A to, izvinjavam se. Interesuje kuća i kao i mnoge mlade devojke. Imam kuću za nju. I jel imaš kuću? Koja liči ovako na nju... Sve na mene svalite, slobodno. E sad, Nenade, ti si kroz istoriju kuća praktično prelomio modernu srpsku istoriju. Sve uspone, padove, otimanje kuća, rušenje. Beograd je čudan grad, toliko puta je rušen. Mi imamo samo dve kuće iz 18. veka, jedna u Dušanovoj, jedna u Gračaničkoj. Mi u evropskim gradima imamo kuće iz 12. 13. iz vremena renesanse. Mi smo humanizam i renesansu prespavali. Pa, ako mogu, ovo što si pomenuo na početku moje tri knjige, ovo je treća, trilogija je u pitanju o kućama i ovo je treći sam ja opisao, pa jedan zamašan poduhvat koji je mene poneo da ga iznesem, kako bismo rekli. 9000 godina traje arhitektura u Srbiji. Tačno je ovo što si rekao, kuće, ali ako mogu samo da te dopunim, najstarija zgrada Beograda, cela kakva je, to je Nebojša kula. Ona je inače iz 15. veka. I sazidali su je Mađari, ako je to. Bitno na rimskim temeljima. Posle pada Smedereva. Ali mi smo imali i dvorac Eugena Savojskog. Imali smo, recimo, mi smo izbrisali, toliko mrzimo Evropu, da Srbija koja je krajem 17. 18. veka, 30 godina je postala kraljevina Srbija, kad je austrijska vojska pobedila Turke i stigla sve do Skoplja i Prizrena. Mi to smo izbrisali, kao da ne postoji. Beograd je bio kao evropski grad. Tačno, ja ovde upravo iz tog perioda sam objavio priču o jezuitskoj gimnaziji na Dorćolu. Prva gimnazija, gradska, pučka gimnazija, što bi se reklo, je bila na Dorćolu, na uglu Dubrovačke, današnje i cara Dušana i trajala je 1612. godine osnovana. Malo ljudi to zna i na njenom mjestu se sada nalazi Dorćolska osnovna škola. I ja upravo sam... Čekaj, mi prvo, nama je bilo malo što smo bili vekovima po turskom vašem. Mi smo izmislili da smo 5 vekova bili po turskima. Ne, nije tačno. A nije, 370 godina. I manje, mislim, Srbija, ali Beograd manje od 1521. pa je sa prekidima. Naprimjer, ova austrijska koju si pomenuo, ona je od 1717. do 1739. godine i Beograd je zaista bio barokni grad tog vremena. Kao Beč. Kao recimo ovi rumunski lepi barokni gradovi, Kluž, Sibiu i Zibenburgera. I Beograd ima tragova iz tog doba. Čekaj, nijedna kuća ne. Pa dobro, ona u Dušanovoj 10 postoji, ali imamo ostatak rimski bunar. To je upravo iz tog 1720. godine. Pa onda je tu i onaj barutni magazin. Ima nešto. Ima kapija Eugena Savojskog. Postoji nešto.
Mi imamo, evo, Kruna je mlada i trebalo bi da zna da Srbija, sve tačno to što je Marić rekao, ali samo uz jednu dopunu, ipak imate u Srbiji 9000 godina arhitekture. I ta arhitektura, koja možda se pipne. Pazi, Marić, koja možda se pipne. Evo, Nenad, da ti kaže, jedan naš arhitekt je postao profesor na Princetonu i napravio je kapitalnu knjigu, koja je 10 kilograma, sva u koloru, istorija srpske srednjovekovne arhitekture. Niko u Beogradu od ovih investitora nije hteo da uloži 5000, 10000 evra da se ta knjiga izda, to akademska knjiga pokušava da izda. Jer njih to ne interesuje. Plaše se prošlosti. Evo, ako mogu ja da kažem, ja mislim da se današnji Srbi plaše svoje prošlosti, koja je mnogo kvalitetnija nego što smo mi danas. Evo, paradoks. Mi smo smešni za naše velikane. Za naše velikane. Pa evo, samo neko ko bi uzeo moju knjigu i krenuo po Srbiji, on kreće u avanturu koja traje 9000 godina. Lepenski vir, koji i dalje postoji. Čekaj, ti opisuješ u toj knjizi od Lepenskog vira, preko manastira, do bloka 23. crkava, do ovih modernih blokova. Evo, recimo, to se zove brutalna arhitektura. Tako i je. Od svega u Srbiji, Muzej moderne umetnosti u Njujorku je napravio izložbu ovih partizanskih spomenika, yes, ili Geneksa i ovih oblakodera, yes, prvih kapija Beograd. To je izloženo kao vrhunac 70-ih godina. Tako je. Ali pogotovo blok 23, pored koga sam inače išao u gimnaziju, 10-u, i kad krenem tramvajem u gimnaziju, meni je to bio užasno nešto, kao blok 23, ja sam ga zvao u sebi aerodrom za muve, kao bez veze. Govorilo se Novi Beograd, spavaonica. Pa spavaonica bez veze. Međutim, kad sam pročitao da je muzej MoMA izabrao blok 23, da ga odliju u gipsu i drži ga u stalnoj postavci kao primer... Kao nešto najlepše za to. Najlepše za... Barok brut. Ja sam išao detaljno da obilazim blok. I nisu oni baš to bez veze izabrali. I tako da... Kad ti vidiš parkove oko zgrada, kad ti vidiš igrališta, to ništa ne postoje. Ovi novi investitori, niko ne interesuje. Tako je. Ovi moderni investitori uopšte ne poštuju urbanizam. Samo broje kvadrate samo i prave kvadrate čudovište. Kako će da naprave, a ovi koji su takozvani gradski urbanisti im sve dozvoljavaju. Pa ne možete to tako. Dajte urbanizam malo. Jeste taj barok brut, na izgled su ružne zgrade. Međutim, on se zove barok brut. Amerikanci su ga nazvali. Jer vi, na primjer, u tom bloku 23 imate dupleks stanove, penthouse, duplekse na 62 kvadrata. To je Amerikance fasciniralo. Jer u Njujorku su dva ključna pojma, luk stanovanja, penthouse i dupleks. A ovde kažu, znači što ovde može jedan podoficir da dobije dupleks penthouse. Wow, kako? To je samo za... Pa samo za elitu. A ovde može, kako kaže može? Pa eto, to je omogućio, takozvana Titova arhitektura, da skromni ljudi, srednja klasa, dobije neki garaž dole, a gore sve. To je fenomenalno. Vidio si sad ovi novi što za nešto kandiduju da preporode Srbiju, kaže šta će ti silomaši ljudi na moru. Kaže, šta će ako nemaju fakulteta? Šta će deci igralište okolo zgrade? Evo, možda da vam rešim tu misteriju. Uglavnom, ljudi koji na taj način se ophode prema prestonici, prema bilo kom gradu, dolaze iz nekih drugih sredina gde je bilo mnogo blata, pa valjda da se nikada više u to blato ne bi vratili, su odlučili da poseku i da zabetoniraju sve kako, eto, kad kiša padne, možda ide samo u slivnik, ne daj Bože nekog drveta ili nečega od čega bi možda lakše mogli stišemo. Pa to je ono, upravu ste vi, ja mislim zato što se plaše naše prošlosti. Koliko je ona... Boje se reke, boje se traje. Imamo mi jako kvalitetnu prošlost. Znam da mi imamo pitanje koliko su oni u tu... Dobra, ali oni nisu. Evo, ti si pisao, to su 2-3 veka, možda i više, beogradske, ovde je srpska istorija. I Beograd. I Beograd. I sad, uvek se citira ona rečenica Korbizija, najveće arhitekte 20. veka, da je Beograd najružniji grad napravljen na najlošem mestu. E sad, to je zato što je Beograd rušen. Rušen je. Beograd je rušen, da. I najlepše zgrade kod nas su srušene. Pa ostalo je nešto. Ali video si te fotografije, fantastične. Fantastično. Na šta je ova pošta ličila, ova pored... Korunovićeva pošta 2.
Jeste, to je bio naš... Ali ti Korunović je bio naš Gaudi. Veličanstvene zgrade i u Novom Sadu, i u Beogradu, onda pojavu nekog vizantijskog stila, raškog stila. Kod nas. Evo, ja bih zaista iskoristila ovu priliku da vas pitam da li ste možda pronašli kuću za mene, pošto u Mladoženju nismo. Shvatio sam, ne tražite Mladoženju nego ne, kuću. Pa evo... A onda će već naći nekog Mladoženju. Kad uđe u kuću i to dolazi. Pa evo, kad vas pogledam ovako... Iz profila, molim. Iz profila, Deligradska 17. O, jedva čekam, mogu ja da izgledam 10% na gospodine Variću. To je delo Dragiše Brašovana iz 1929. godine. Ne spada u modernu, u one gole fasade, neko spada u nešto što je on zvao jedan italijanski istoricizam, gde je lombardijska, to je takozvani lombardijski njegov stil sa puno lepih igre ukrasa, a pogotovo iznutra, koja je jako dobro očuvana. Mi smo sad imali porodica Brašovan je u Matici Srpskoj Novom Sadu izložila njegov kućni nameštaj. On je živeo Strahinjića Bana. Da, ali da će se čuvati ta kuća od Strahinjića Bana, vidjet ćemo. Ali on je živeo klasično, a pravio moderne zgrade. Tako od prilike žive Andy Warhol. Njegova majka se bavila antikvitetima. Oni su živeli kao u 19. veku, kao u srednjem veku, ona je iz Slovačke. A drugo pravio je nešto potpuno moderno. Evo, ja smo 30 godina radili u Bigzu, u Dugu. I ja sećam, 91. godine u Veneciji je održana izložba Futurizam, futurizmi. To su sve avangarde. I sad ja idem tamo kad 2,5 metra maketa Bigza u kome smo radili. I piše... A mi smo to bez veze zgrada, kao Bigz, kao socijalistički silos. Da, nešto. I sad, fašistička, socijalistička istina. Jeste. Milan Stojedinović u skladu s fašizmom. Brašova napravi. I sad tamo piše najlepša zgrada Bauhausa u Evropi. Za Big, kome smo mi radili, to recimo, tamo je bilo 3-4 sprata gde ljudska noga posle 45. nije ušla. Tamo su bila mrtva tela. Mene sad kad su tamo radili... Ili Lobanjen smo nalazili. Lobanjen smo nalazili. Čak u našoj redakciji Duge, kad su sad to... Mene su zvali policija, kaže, Mariću, našli smo mrtvo telo. Ja kažem, da li je to Nebojša Jevrić nekog ustašku doneo sa fronta, ne znamo šta je bilo. A to su duhovi Bigza u stvari. A znaš da je bilo jezero dole? Ne znam da li se ti sećaš, dole je bio čamac, jer kad poplavi Bigza, dole je čamac bio i stalno je plutao. Evo, sad će ponovo biti jedna od najlepših zgrada, evo, završava se. A to je sledeća faza Brašovana kada je on postao modernista i napravio. A ova zgrada o kojoj govorimo je nešto drugo. Tako da Beograd zaista ima to. A evo, vraćamo se na ovaj blok 23. Pa i ti i ja smo mislili Bigzu da živimo u nekom socijalističkom inkubatoru sa onim radnicima u plavim mantilima i mi novinari. Nismo mogli da shvatimo značaj te zgrade. Nismo mogli da shvatimo. Ni lepot. Jeste da je bilo ofucano, jeste da je lift radio, nije radio, peli smo se. Ali sve je bilo original. I onda mermer je zadržan i sve. Ali i danas vidim da je lepo sređena. To je zaista iznenađenje, nije uništena, vrlo je lepo sređena. Na taj način bi trebalo mnoge zgrade, evo vidim Beograđanka se obnavlja na taj način. Sad će ovu poštu dva, koliko sam čuo da Korunović će da vrati, jer Korunović o kojem ja pišem ovde je izuzetan arhitekt, on je naš Gaudi, taj srpsko-vizantijski stil, to je jedini originalan naš stil koji je samo naš. Evo, ima Vukova zadužbina, ima pošta u Kosovskoj, ima još takvih zgrada. Pa jeste, ja uvijek kažem, uzmite moju knjigu i to se dešava, krenite na putovanje. Čekaj, to mi bude Vodić, upoznajte Beograd, koji ne obraćate pažnje. Beograd i Srbiju. Ne, u ovoj knjizi je cijela Srbija. I Srbiju. Uzmite i stavite u kolo pored sebe nekog koga volite, s kojim vam je lepo da putujete i krenete da upoznate Srbiju, koja je u stvari mnogo lepša nego što ove današnje vesti govore. Malo se isključujemo iz ovog današnjeg i vidimo jednu lepu zemlju. Ali kako gledaš ti na to? Evo, istraživao si našu prošlost poslednjih vekova. Gde su čobani, seljačići, pametni, odlazili na
velike univerzitete. Država ih je finansirala. Da. Najviše mladih momaka čobana je finansirala Kraljica Draga i Aleksandar Obrenović. I vraćali su se sa najvećim znanjima iz inostranstva. Vraćali da su pre, pred, da. Ovde ljudi hoće da beže. Ne, niko neće nešto što je video negde u inostranstvu da primeni ovde. Pa nikad Srbija nije bila srećna zemlja. Da, da neko ko se vrati uvek sa Heidelberga vrati se sa Heidelberga, dođe u srećnu zemlju. Ne, uglavnom ga mobilišu, krenu nešto, ide ali su, u rat, možda ide u rat, ali su ljudi verovali u svoju zemlju. I mi imamo nekih 50-ak arhitekata koji su studirali na germanskim univerzitetima. Uglavnom, ta veza između Srbije i Nemačke je bila mnogo jača nego što mi uopšte pretpostavljamo. I kad kažemo Srbi, ne znam, ja kad čujem Srbi i Rusi, ok, ali Srbi i Nemci su bili ključni. Čekaj, Srbi i Rusi, to je izmišljeno. Jesu nam Rusi nešto pomagali, ali daleko, imali ne, neke svoje daleko, interese. Sve daleko, eho, daleko. Pa malo ko je studirao uopšte tamo. Pa ne, samo mi ljudi, crkveni ljudi. Niko... Pa crkveni, mislim i kasnije. Ali glavna naša veza je sa Nemačkom. Je li tako? Da, e, tu je onda kraj, a i kraj ove emisije. Mi hvala volimo Nemci, a Nemci vole Hrvati. Eto, kontradikcija. Da. Hvala što sam našo kuće. Tri knjige, upoznajte Srbiju. Da je više volite. Da, svakako. Hvala vam što ste bili sa nama ovog jutra.